Da, koju krenu? Dobro, možete... Šta je smešno? Da te da sednem na tu stolicu, odmah ću mi trebao. Ovo je stolica za kamermana. Ipak si došla. Pretila sam. Pa šta misliš da radim? Pa ja snimam bre, ja radim ovdje nešto, ne samo lošem Koliko bre. te plaću na 700 evra? Brate, solidno. Može se preživiti. Može se pije dosta. Da. Evo vidi ga. Ti ga zabole ruke može i pokati. Pa ti si da ostaviš. Pa ti si samo misli da ja išem to. Kad ja klinem glavom ti udi. A ja ću podrška, sad ovo. Pa slavo vatim. Brate. Čovječe, kako si čudno mrda pupa da se sme? Posle ga je najebala. Može, direktno i da popije. Ona je najvala. Mala vajupa. Treba damo prelo da prošire. Da može ući bomba. Po mjesto za kašikaj ono. Pa kažem, Pa kad Da te... vi šta je ribe? glavu i da mu je nabijem u kopu. A bi se najeli nikad. Nikad. Bilo koji kurac. Umorio sam se od te, beš. Ube komšio, brate, nemoj se zamaješ. Umorio sam se od te. Ćao, zjao. I kraj.